Ja sam uglavnom zvao kod mene. Kod mene su bile najjače žurke, najjače druženje. Kako to izgledalo? Pa Bože, sad čuje to izgledalo. Pa ja sam pravio redovno ta druženja kod mene kući, tako da ono, igrači koji su dolazili sa strane, koji su gostovali kod nas, znači, nikad nisu odlazili u neke restorane ili klubove ili lupan gde, nego svi su znali kod Arka da je najjače druženje. Tako da dolazili su igrači koji ja nisam ni poznavao lično, dolazili su ljudi koji ja nisam poznavao, ja se samo spustim dole milion ljudi, niti ja znam ko sam i šta su, ono, služi se sam, radi sam. Tako da, ono, bukvalno je kod mene bila ludnica konstantna, redovno. I to se znalo, klub kod Arka u Detroitu. Pa čekaj, šta si ti imao? Restoran? Klubio si ti bio košarkaš? Pa imao kuću tu veliku koju sam dole uredio. Bila je kao diskoteka, dole smo i one pare stavljali i one strobove i sve živo. I tu je gorelo konstantno, znaš, ono, konstantno žurke. Malo pustimo njihove, pa pustimo malo naše da čuje kako naše učite. Si puštao našu muziku? Pa kako nisam. Šta su oni voleli? Pa nisu voleli ništa, to njima je bilo sve čudno. Šta će, ba došao si... Šta si im puštao? Cecu? Pa moraš počuš domaćina, moraš da čuješ malo i naše, razumeš? Nije sam puštao samo ove naše, ove RSK, Baja Malik Ninja i to. Čekaj, Baja Malik Ninja i NBA košarkaše. Pa da.